treba da tamo gde god je moguće dogradimo još jedan sprat. Sve to će povući našu građevinsku industriju, jer te škole će graditi naše firme. U te škole će se ugrađivati naši prozori, naša vrata, naš parket. To je ono što mi u Stranci slobode i pravde, kako mi razmišljamo i šta mi mislimo sutra treba da se menja uz još milion nekih stvari.